Dušan Filipović, fenomenalna večera s Dušane. Ajde, svaki čas šesta pobjeda, najpre da prokomentarišem utakmicu, a eto da kažem, najveći poklon si sam sebi dao i ovom pobjedom i sjajnom igrom za sutrašnji lep dan. Hvala, hvala pre svega. Odigrali smo jednu dobru utakmicu od početka pa do kraja. Veoma bitna utakmica za nas, šesta pobjeda. Idemo od utakmice do utakmice, svaka nam je kao finale. Danas smo disali kao jedna timska igra i na kraju jedini žal što nije bilo preko tih 14 razlike, ali o tom potom. Bitno je da smo pobedili, idemo od utakmice do utakmice, čestite u svojim momcima na odličnoj utakmici. Od sutra si pirotski zet, menja li se tu nešto u igri ili ne da se našalimo? Sve ostaje kao i sad. Hvala i mnogo sreće. Hvala. Trener Pirota, sve čestitke, ono što ste tražili od svojih momaka, ono što ste najavili na jučerašnjoj konferenciji za novinare, oni su ispunili velika i važna pobeda. Dobro reče, hvala na čestitkama. Jeste, u najavi utakmice smo rekli da je Dunav jedna iskusna, ozbiljna ekipa, videli ste i to, isto ima karakter, ne predaju se, ali i mi smo pokazali da i mi imamo karakter i rekao sam sad i momcima u svlačionici, čestito sam na tome. Imali smo nekih ranijih utakmica, svih se sećamo nerado, gde smo dobro igrali, padali i nismo uspeli da se vraćamo. Evo sad smo pokazali neko novo lice i nadam se da će to da se zadrži i do kraja ligi. Stvarno, mislim sad svaki put govorimo, ali nama je stvarno svaka pobjeda ko zlato i svaka lopta je ko zlato i to su momci pokazali večeras na terenu. Videli ste i bacanje, i znoja, i krvi, to je to, drugačije se ne može do pobjede i još jednom čestitam mojim momcima stvarno na prikazanoj borbi, pre svega želji i onda i košarkašku partiju. Mom prijatelju Mitru i Dunavu želim sve najbolje i da ostvare svoje cilje. Hvala. Ne? Ja nemam vaš Čivićega. Četiri. Nemam njegov Čićević. Ja nemam njegov Čićević, vidim da je 12. Može? Da, ide. Nemanja Vučićević, odlično u završnici, pokušali ste da se vratite, niste se predavali, međutim, ponestalo snage u finišu nekoliko grešaka, pa vaš komentar. Dobro večer, svega. Dolazimo ovde na vrući teren, jednostavno znali smo da nas očekuje ekipa koja je jako iskusna, koja je ova utakmica bila veliki pritisak da dobiju. Trebali smo možda malo bolje da uđemo u utakmicu i završnica možda ne bi bila ovak. Otvorili su domaći sa trojkom, znali smo šta nas očekuje u nastavku, dosta samopouzdanja njihovo, mnogo bolje igre na domaćem terenu, što su večeras iskoristili, gde na kraju, kako se zove, bilo tih nekih ispravi odlukica, nesportskih i ovima. Možda smo neiskusno ušli u tu završnicu i domaći su presudili u svoj korist. Iskoristili do kraja. Nastavlja se borba Liga izuzetno izjednačena. Dugačka je do kraja. Koliko god da će to ubrzo da se i verovatno završi kraj, do kraja imaju iz utakmice u utakmicu da se menjaju situacije, tako da iz kola u kola ćemo vidjeti šta i kako će biti. Hvala i mnogo se. Može? Da, ja. Mitar Aščević, trener Dunava, eto, dočekali smo četvrto međusobno meču i prvu pobedu. Vaš komentar u tehnici. Apsolutno zaslužena pobeda ekipe Pirota, mislim da su ušli kompletnije u utakmicu. Prvo četvrtinu smo odigrali u egalu, ajde se kaže, međutim, ušli smo kako mi nismo želeli da otvorimo Filipovića sa šuta za 3 poena, da dobijemo neke lagane poene pod košem. Znači, uz neke faule koje smo opteretili na početku Kovačevića, dalje sve to išlo nekim tokom do našeg vodstva 28-33, čini mi se gde je Pirot napravio sebi 16-0, mislim da je to ključni deo meča, iako smo dva timeouta potrošili na taj deo meča, mi nismo uspeli da se konsolidujemo, da igramo kvalitetno u odbrani i u napadu. Bili smo haotični, poprilično u napadu u tim trenucima.
puno izgubljenih lopti, 17 ukupno, mislim, tri nesportske lične greške, kada protivnika častite sa 6 slobodnih bacanja i 3 lopte, mislim da je to previše. Dalje, mislim da su mi danas nekom našom lošom energijom, lošom igrom, lošom distribucijom lopte izgubili ovu utakmicu. Kažem, to ne umanjuje pobedu Pirota, zasluženu, apsolutno zasluženu, bili su bolji od nas danas, mi nismo bili na nivou na kome bi trebali da budemo. Kažem, došli smo ovde da probamo da dobijemo, da sebe podignemo ka sredini tabele, međutim, definitivno to sa ovakvom igrom nije bilo u redu. Jednostavno, ajde kažemo, dobra stvar je što smo u Banju izgubili 13 razlike, da u nekom međusobnom susretu možemo da budemo bolji. Još 10 kola do kraja, žestog ritam prvenstva, izjednačena liga, bit će interesantno, čini se do poslednje kola. Sigurno da hoće, liga nije nikad bila izjednačenija. Vidite sam, bukvalno od 6. mesta pa do poslednjeg su svi na 2-3 pobjede, tako da mali pad igre, mali pad koncentracije može da donese do toga da neka ekipa dole se zaglavi na dnu tabele, tako da mislim da moramo ići, da imamo još 2 mjeseca da se igra, tako da iz utakmice u utakmicu, iz kola u kolo, svaka od ovih ekipa mora da svoj maksimum ako želi da ostane u ligi. Hvala i mnogo sreće do kraja. Hvala i vama.